Ljudi, ja sam znači lagano upalio Facebook reklame kako bi našao sebi ribu. Znači, luđe priče od ovog garant niste čuli odavno. Zato ostanite sa mnom do kraja ovog videa, neće vam biti žao. A zašto sam se uopšte odlučio za taj potez? E pa, mora znati da je prošlo malo više od godine dana kako sam izašao iz stare veze i više nego vreme mi je da se vratim nazad u igru, ako znaš šta mislim. Ali tu sam naletio na par problema. Kao prvo, nisam više student, kao drugi, radim od kuće i kao treće, desila se tu i korona. Kako sad upoznati nove cure? To je puno teže nek što se čuje danas. Naravno sam probao i Tinder, bilo je tu svačega, ali na kraju izašao sam na 3 dejte i sa nijednom ženskom se baš nismo dobro uhvatili kako bi to trebalo. Zato sam ja kao bizniser i taj problem s oleg mentalitet našao neko rješenje za koje mislim da bi moglo raditi i sad ćemo ga skupa isprobati, tako da idemo. Kao prvo, idemo analizirati šta to ne valja kod konvencionalnih načina dejtovanja, da posle možemo naći sistem koji će biti bolji. Iako se fokusiramo prvo na Tinder, šta je problem kod Tindera? Pa prvo je problem to što ti kao muškarac nemaš toliko kontrole nad time koliko mečova dobijaš. To zavisi više od drugih vanjskih okolnosti, koliko si ti simpatičan, koliko ti je ok profil i koliko se djevojkama sviđaš. I to ono, nije baš cool, to možemo malo promijeniti. Druga stvar je to da i kad dođeš do meča, prvo moraš ti taj meč ispitati da li je to stvarno ima nešto, da li ona hoće izaći s tobom ili neće, pa moraš znači prvo stvoriti s njom nekim odnos i to traje puno vremena, puno se moraš dopisivati sa curama, a još ne znači da ćeš opet iznaći s njom, tako da dosta mečova može pasti već u tom postupku. I kad izađeš na kraju, i opet ja sam izašao sve skupa sa 3 devojke i ono, s jednom smo se možda malo razumjeli, ali nije bilo ništa ozbiljno, tako da mislim da Tinder malo duže vremena sam gore je za muškarce, ono, ako nisi desetka, više manje no-go. A što se tiče konvencionalnih metoda dejtovanja, znači da upoznaješ ljude oko sebe, tu mi se ne sviđa jedna stvar. Ne sviđa mi se to što previše igramo na igru šanasa. Čekaš jednostavno koje osobe će život doneti kod tebe i ti moraš birati iz tih osoba što ih nekako životne priče dovodu ispred tebe. To mi se ne sviđa, pošto mislim da možemo kao muškarac, jeli, kod izbora partnera, što je vrlo bitan izbor, trebalo bi proširiti taj izbor na što više moguće potencijalni kandidatkinje i izven tih tvojih krugova gdje se ti zadržava svaki dan. Tako da, mislim da se našao jedan cool način kako to iskoristiti. I tako ja dobijem ideju da upalim Facebook reklame kako bi našao sebi ribu. Zašto mislim da je to genijalna ideja? Pa prvi put, zato što mogu precizno sa Facebookom targetirati takve cure koje se meni sviđaju. Znači, mogu targetirati po godinama, po lokaciji i vrlo bitno po interesima. I to sve ide automatski i ne treba ja ništa gledati i swipeovati na Tinderu. Drugi put, jer nisam više zavisan od Tinder algoritma koliko će me on prikazivati drugim ženama i koliko će mečeva dobiti, jer mogu jednostavno te prikaze i konverziju, znači sam kontrolirati sa budžetom. Treća stvar koja je vrlo bitna je to da jednostavno na Facebooku nemaš nikakve konkurencije, dok na Tinderu žena kad swipeuje njoj se prikazuje na hiljade muškaraca i ona tu sad bira između više opcija. A na taj način, kad si ti na Facebooku, ona nije spremna, jeli, nije navikla na to, je to neki inovativni način i ti nije uletavaš u situaciju kad ona nema uključen obrambeni mehanizam i apsolutno nemaš nikakve konkurencije, zato su šanse da se nešto desi tu puno veće. I zadnji put, četvrti put, mislim da čak i finansijski tu ima smisla, da će biti to puno jeftinije nego Tinder Premium, jer jednostavno te žene koje ćemo targetirati nisu toliko tražene kod drugih oglašavača, tako da će biti CPM oko 1 euro, što znači da bi za 1 euro trebao dobiti 1000 prikaza moje reklame, što je apsolutno džabe. Tako da bizniseri sa ovakvim se preznanjem ide na ribe. Idemo na realizaciju. Prvo moramo raditi grafike koje ćemo staviti u Facebook reklame koje će se prikazivati, znači, curama, tako da za sve vas što niste grafični dizajneri, ko što nisam ni ja, ja sam koristio canva.com, baš ekstra program za takve stvari. Kao što možete vidjeti, ja sam već napravio na brzinu dve grafike koje ću koristiti u Facebook reklamama. Ova mi se baš sviđa, za ovo baš i nisam 100% siguran, a mislim da će upaliti. Tako da vidite malo da sam tu ščeo na humoran način i to je uglavnom prva stvar. Kao drugi put moramo naći
način kako ćemo zainteresovane lidove konvertirati u nešto više. Preciznije, znači sad će se taj banner pojaviti nekoj curi i ako je ona zainteresovana, ona će kliknuti na to i moramo je negde odvesti. Ja sam prvo mislio da ćemo odvesti na Facebook page gdje bi bila moja priča ispričana i konverzija kao da mi pošalje zahtev za prijateljstvo, a posle sam ugotovio, pošto imam puno svojih web sajtova, da mi je najlakše staviti jedan podsajt na jednom izme tih sajtova i ga sakriti ga da od ostalih, jer tako mogu jednostavno lepše prezentirati tu čitavu moju priču, a i bolje će raditi Facebook analitika. Za vas, ako nemate svojih sajtova, ne trebate komplicirati, sad kupovati domene i ako ne znate raditi u tim programima, možete jednostavno, kao što sam rekao, napraviti Facebook stranicu i od tamo uzeti, a i ovdje će i dalje ostati, znači, konverzija, taj cilj što mi hoćemo, da mi pošalje zahtev za prijateljstvo i od tu onda mogu ja dalje ručno preuzeti i voditi razgovor sa curom. Kao što vidite ovdje, već sam našao neki template, radi se o programu WordPress i Elementor pluginu. Tu ću najvjerovatnije staviti neki kratki video o sebi i ovdje dola neki opis i naravno call to action, neki button, znači gdje će automatsko voditi na Facebook, na moju stranu da mi pošalje zahtjev za prijateljstvo. Tako da sad ću ja to na brzinu nešto sprčkat, pa kad završim javljam se vam da vam pokažem šta je nastalo. I evo me nazad, hajde da vidimo šta je to nastalo. Evo ga sajt. Kao što vidite, na početku sam stavio grafiku sa Facebooka, mislim da je cool ispalo. I posle toga nama ide video koji sam snimio samo za tu svrhu, malo teksta i vrlo bitno call to action koji vodi u tom primjeru direktno na moju Facebook stranicu, gdje me može ona vrlo jednostavno dodati za prijatelja. Dole opet malo zebancije, znači druga grafika sa Facebooka i još jedna nova grafika gdje je malo humorno, malo više o sebi govorim i vrlo bitno, također imamo opet dva call to actiona koji također vode na moju Facebook stranicu. Što se tiče videa, tu sam želio da bude kratko, da ne dam previše informacije o sebi i da bude onako malo humorno, da bude malo zabavan, jer inače video daje puno više informacije nego samo slike. Tako da sad ćete moći vidjeti ta video, ali video je snimljen u slovenskom jeziku, jer naravno ja živim u Sloveniji, tako da ću targetirati i cure iz Slovenije. I idemo na video. Živio, veseli me da gledaš ta video. Moje ime je Sandi i ja, dejansko sam prežgao fucking Facebook oglase za to da bi se našao punco. Malo već o tem, zakaj sem se za to odločil na koncu tega videa, še prej pa malo več informacij o meni. Sem 24 let star sanski, samski moški iz osrednje Slovenije. Zdaj to sem sanski, ali nisem, je stvar debate, nisem koga vprašaš. Če vprašaš moje bivše, se najbrž ne bi čist strinjale s tem. Če pa vprašaš moja mami, a ne, pol, pa se tudi ona po moje ne bi čist strinjala s tem. Tako da dajmo to pustiti sanski, pa rečemo dost dober moški iz osrednje Slovenije. Ki se zelo rad ukvarja športom, zelo rad hodim v hribe, kolesarim, tečem, igram odbojkov, nogomet, tenis, skoš, karkol, sam da se dogaja. Kot vidiš, tudi zelo rad berem, delam na sebi in pa uživam v dobri družbi, humor mi ni tuj, pa lejno, tako kot vsi ostali moški, nič kaj posebnega, sam boljš. Kakšne punce so mi všeč? Glej, če bi bilo vse tako simple v lifeu, bi bilo tudi super, ampak mislim, da se ljudje glih največ kar zmotimo takrat, ko govorimo o tem, kaj mislimo, da nam je všeč in pa kaj mislimo, da hočemo. Tako da, presenet me, ampak načeloma, naravna lepota, inteligenca, sposobnost, da se saj rekreativno ukvarjaš športom, da delaš na sebi. Dopuščam pa tudi možnosti, da se motim. In končno, za konec še, zakaj sem se sploh odločil za tak način iskanja spoznavanja novih oseb, predvsem zato, ker me Tinder malo dopiji, potem pa pač ta kreativa, pa problem solving mentaliteta malo ven usekala in sem v bistvu dobil idejo, kaj če bi upravil za to Facebook oglase. Mogoče malo tudi poklicne deformacije. In pa mi je bila ta ideja tako hilarious, da sem pač mogel to sprobati, čeprav sem imel na začetku kar nekaj zadržkov, pa potem je prišlo kar nekaj zelo dobrih za argumentov, zakaj je to narediti, med drugim tudi to, da bo to ful dobra zgodba za vnuke. Pa sem pač rekel, ma kama veze, ne pač ve cela Slovenija, da sem samski, dost dober, v glavnem moški. Tako da, lej, če ti všeč to, kar poslušaš, vidiš in bereš, me dodej prosim na Facebooku, če bo tudi meni všeč, kar jaz vidim, te spremem nazaj in bova šla tam naprej na kakšen pogovor, pa mogoče tudi kakšen dejtič. Tako da, hvala ti, lepo se mej. Stranica je gotova, sad moram ići u Facebook, otvaramo Facebook Ads Manager i tamo opravimo kampanju. I ovdje možete već vidjeti ispred vas, to je Facebook Ads Manager, otvorio sam samo New Campaign i već pripremio sve parametre. Kao što vidite, na prvoj strani nisam ništa previše dirao, samo sam dao CBO on, ako budem slučajno dodaju još koje ad setove unutra i znači daily budžet stavio za 1-2 eura, mislim da vidit ćemo na početku da je to više nego dovoljno, možda čak i previše, ako bude previše zahtjeva ili smanjujemo budžet, ako bude premalo povećujemo.
Onda idemo dalje. Što se tiče, znači, targetiranja, što je vrlo bitno, ja sam odabrao target grupu cura, ili koja se meni sviđa, znači prvo cure koje žive u Sloveniji, godine od 20 do 26, samo ženske, naravno, i onda sam tu mogao targetirati detaljno po interesovima, i za interese sam dao, znači, prvo školovanje, da je bar, znači, ili bar studira, ili je bar obavila studij, jebiga, volimo školovane, i onda da je sad, ono, interesi kao Balkans, meditacija, podcast, čitanje, sport, Wim Hof, zašto, šteo sam to da nekako ponazorim neku curu koja radi na sebi, da nije samo, ono, naš, zabušantka, da voli dokumentarne filmove, knjige, joga, i opet radi na sebi, i brda, jebiga, sviđa mi se brda, tako da to sam malo krivo neki profil neke idealne žene, mada to ne možemo 100% pogoditi, a ono, bolje neka targetacija nego nijedna. I vrlo bitno što sam još dao je da se uz te pogoje mora i u isto vremene biti ispunjen jedan iz dvih pogoja, to je da je ona označila da je samska, single, jeli, ili da bar nije to specifikovala, znači da ili možda je samska, možda nije. Tako da malo, da sam malo precizniji, i kako vidim ovdje, znači, target size odje, znači, veličina te grupe bi trebala biti oko 50.000 žena u Sloveniji, tako da, okej, okay, ima dosta potencijala, naše je sad da vidimo da li ćemo tu nešto konvertirati ili nećemo. Što se tiče samih adova, znači oglasa, napravio sam samo jedan ad, i to sam stavio karusel, znači dve slike, oba dve koje ste već vidjeli, znači, prva je ova glavna, gdje vrlo jasno komuniciram to da sam sam slobodan i da tražim curu, i druga je malo više kao na zebanciju, da je dam više informacija da to nije zebancija, da stvarno mislim, i to sam stavio, znači, i opis, ne, to njih je, znači, to nije zebancija, baš bi te volio upoznati, i klik mi dole da malo više saznaš o tome, tako da to je to vrlo jednostavno, ništa komplikovano, i dodao sam naravno link koji vodi direktno na ovu stranu, i to je to, sad smo spremni, Pixela je povezana već od prije, sad smo spremni i možemo da startujemo oglase. 3, 4, sad. To je to, reklame su sad upaljene, ja ću detaljno pratiti rezultate i po potrebi smenjivati ili povećivati budžet i prilagađati, znači, neke grafike i slično. Sve to ću naravno snimati i obavestiti vas u idućem videu, zato me zapratite da ne zaboravite glavni video, znači, sa rezultatima, da li je bila metoda uspješna, ako jeste koliko i da li je bila neuspješna i na kakvi način je bila neuspješna. A ako je slučajno koja je između cura naletila sa reverse engineeringom na ovaj video, pošto je to moguće jer se skoro isto vremeno objavljuje i ovaj video, znači, i reklame, želim samo ti kažem da nema šta da se bojiš, sve identitete će u budućim videima biti prikrivene i objavljivati će se samo statistika. Tako da hvala vam, vaši bizniseri, i viđamo se u budućim videima vašeg mentora, takozvanog vašog zapiljevača.